Duže smo mi, čini mi se, dogovarali, razgovarali, tražili rješenje, gospodin Bujašević i ja, nego što je trajalo Dušanovo carstvo. Ali smo ipak na kraju uspjeli da dođe do tog čina i sigurno da će vam Ivan prezentirati i vrijeme snimanja i prvu epizodu koju ćemo vidjeti, doživjeti, pa to je 31. decembar ove godine. Hvala vam na odzivu, pozdravljam sve učesnike ovog serijala koji daju sebe, koji su radosno prihvatili sve uloge, funkcije, role. Izazov je zato što smo negde pokušavali i mislim uspeli da tu repliku i da ta neka velika stanja spustimo koliko možemo na zemlju da bude ljudima koji gledaju da mogu da imaju konekciju sa likovima, da to nisu neki likovi iz tamo nekih vremena kako se nekad posebno hodalo ili ponašalo, što jeste različito sigurno od danas. Mi o tome nemamo neke konkretne dokaze, ali sam kostim vas već daje vam nekakvu formu i muškima i ženama. Muški nose i oklope i temačeve i danas je Miki Krstović rekao koliko lepše izgledaju naši glumci u tome i žene. Tim stvarno Stefan Savić je napravio kostim, mi se žene stalno jedno drugo pokazujemo ko je kakav kostim dobio da nosi, koliko je to prelepo i stvarno se osjećaš posebno. I vrhunska šminka. Smo danas završili snimanje što se tiče Trebinja i okoline. A ovaj kraj, ja mislim da je jedan od najprimamljivijih, ja ne znam koji put već snimam u Trebinju i okolini, i možda je jedan od najfilmičnijih, baš zbog različitosti terena. Vi imate blizinu mora, imate mediteranske biljke, onda imate planinsku gore, klimu, imate kamenjare, imate reke, imate sve što treba da ima jedno terensko snimanje. To postoji u Trebinju. Tako da nije slučajno što je ovaj grad već imao toliko filmskih i televizijskih ekipa. Produkcija je zahtevala da i kostime i oružje, da sve bude istinito i pravo, tako da se dešava da ponekad imamo po 30 kg opreme na sebi. Morali smo svi da naučimo da jašemo, da se penjemo na konja s tom opremom, da silazimo s konja i da imamo borbe. I ne samo to, prosto u različitim vremenskim uslovima imali smo, videli ste i sneg, sad ovde imamo situaciju preko 30 stepeni po celom tom opremu.